Left. Baksuze! Baksuze, onaj najgore vrste. Šta se ti imaš toliko godina i ti se čudiš? Pa šta misliš šta sam ja dobio? Misliš da sam ja nešto dobio kad se formirala krajina? Ti znaš koliko sam ja potezao, koliko sam se ja žrtvovao i svi moji koliko smo radili. Ti to dobro znaš, a ne mi došli tamo kad ona je Vinko Macura. Kolončta je iz Osijeka Osječan, njemu se daje nagrada. On u prvi red. Kina Plješevica, a nas, razumiješ, 15-orica, torbica, u 9. red Kina Plješevica. Ustao Branja i rekao, ljudi, idemo. I tačno ti je tako, mi smo ustali i od... E, takav je život. E, to ti je to, Đoko. Nema zasluga za narod što su torbice dale, ne priznao niko ništa. 5 minuta on ne može u kancelariji da sastavi. Ne može! Ne može, to je priroda, to su geni. Ne može. On kad bi sada sabrao, on 30 godina radio. Sada kad bi sabrao, za njegovih 30 godina, koliko on proveo u ovoj stolici? Pa njemu treba još 25 godina do penzije. Pa ne bi do sata dobacio onog što se deli. Za prvi oni 10 godina i vade. Pa nema šanse. Ma ne, ja sam znao. Čim sam ga prvi put ugledao, ja sam znao da nešto ne valja. To je ko surdača. To su repovi, to su brčine neke, to su bele čarape na njemu, to je kragna do vakcine, to su one uskakuše crne, katastrofa! Dodele ga meni za vozača, meni i Marjanoviću. I ja kad sam prvi put kad se ga vidim, idemo kažem, slušaj, je li auto spreman? Kaže, jeste. Evo ovako ćemo, idemo u lov, Marjanović i ja, u Gajdobru u lov, jesi čuo? Kaže, jesam. Dobro, spremi se. Prvo ćemo, kažem, ja njemu svratiti u Silbaš. Zašto? Odmah on postavlja neka pitanja, odmah on mene... Pa treba, kaže mu, da pokupimo Marjanovića, ima tamo jednu... To je mađarska vižlja. Divan, fantastičan pas boje čokolade. I nešto meni za piliće, nije ni bitno, da pokupimo. I onda ćemo tamo doručkovati i sutra nastavljamo put. Ja s Marjanovićem ukrštene reči i one male što su izlazile. Ja tu nešto se zapričao kad ja kažem, pa lupa, pa da mi idemo, pa Silbaš, levo Silbaš, kaže on, znam, znam. Otera on, kaže, stigli smo. Pogledam ja Maglić. Šta je sad? Kaže, samo nešto da je... Izlazi neki njegov rođak, 2 polutke nosi. Da, da, Boškić, 2. Kaže, jedna za Dragana, jedna za njegovog direga. Izljubiše se oni. A ja? Šta, ja ne jedem meso? Šta? Ja ne jedem meso, jel? Pa nećemo tako. Pa sad ćemo videti. Kad odem u Gajdobru, kad ja napunim pušku, kad ja ubijemo 400 kilo vepra... Da nisi onako izjurio, da si malo ostao. Vidio bi da je to jedna dobra prilika, da ti kažem, dobra prilika, upravo ste, zato što je to jedna retkost, da vi od 45 kvadrata napravite 3 sprata, trupleks. Pa dajte, molim vas, ko vatrogasni dom, fali šipka samo. Tri sprata, ali zamisli ti, tri sprata, svaki sprat ima svoju sobicu i gore mokri čvor na vrhu. Ali zato je pad odličan, razumiješ ti mene? PP, čovječe, gore plus, to je funkcionalno potkrovlje, malo kosine ima, da ti kažem nešto. Recimo, za dječicu je odlično, do 1,20 m, tako su djeca. I sam si, što je važno, nema u zgradi drugih ljudi. Pa znaš ti kako stara izreka kaže? Čovjek je sebi najbolji komčija i ker, da kažem. A gradnja, pa to je odlična gradnja. Ja znam kako Jojo i Branja radi. Pa to je sendvič zid, čovječe. Da ti kažem, hrastovina dolje ide skroz. Gde ide hrastovina? Ono je laminat. Pa laminat, ali motivisan je hrastovina, razumiješ ti mene? Ima prave da zidovima ona boja, kako se zove, mokra boja. Što se može praviti, recimo, ne daj Bože, djeca ti pišu, ti možeš nju, razumiješ, skinuti. Ima parkinga koliko hoćeš. Pa ima parkinga Torbice kad je 15 km od centra, naravno može Boeing da se parkira. Recite mu da mi vrati, ja sam hteo nekretninu u centru, u prvoj zoni i zato sam dao 5 stara. Centar, ej, centar, samo nek je centar, što kažeš. Šta vi sad imate protiv centra? Ma ništa. Da bi me tatom zvao, i protiv tog centra, tela je da živi iznad bioskope, to je. Gdje to ima sad, nas tjeraju da popunjavamo na 3 strane, gdje si bio, šta si radio, gdje si se rodio, kad si se rodio, prije škole, poslije škole, pa gdje to ima, čovječe dragi, pa ja radim cijeli život, pa ja radim cijeli život, radim, čovječe dragi, dok nisam počeo da kažemo kad sam se zaposlio u preduzeću, ja radim. I sad oni nas to tjeraju da radimo. Jesi ti popunio taj CV? Jesam, jesam, popunio sam ovako, mamu njinu, sad. Sad ja ću da popunjavim, jer sad ja treba da pišem svoju biografiju, jel? Pa ja da sam teo da napišem biografiju, ja bi romansiranu biografiju izdao! Ja bi napravio Rusvaj, da kažem, među knjigama. Rusvaj kakav sam ja život imao, Dragane.
Pola bi plakalo, pola bi se smelo. Ja sam dogodovština imao jako smešnih i dogodovština jako tužnih. Kad sam pile zgazio. Ne, ne, vidi, ja kad budem hteo da izdam knjigu, ta knjiga će izići, prodavaće se na trafici uz novine i tad će se knjiga zvati Život je ringišpil i kola na sudaranje. Ušla bi u lektiru da kažem. Mene zajebavaju sad. Ma daj, Đoko, moj, ste vidio ta pitanja? Moj, ste vidio ta pitanja? Pa čoveče, dragi, to ti da samo nam ne traže briz iz gujice, da ti ja kažem. Znaš šta, višekura nas u Gajdobri nije... To je nova vrsta takozvanog ljubavnog turizma po kom je Kenija prva u svetu. Prvi u svijetu. Sačekaj, sačekaj, nastavi dalje da čitaš. Ovaj vid turizma upražnjuju usamljene žene, dobro, i tamo nalaze meštane. Koji se druže sa njima? Druže, u zamenu za novac, poklon ili obrok. Za obrok? Da. Šta ljudi rade, jebote svoje. A ja se čudim, Šilovička navalila letos kad je trebalo bira destinaciju. Kaže, nećemo mi tamo na more, nego u Maroko. Šta će u Maroko, ja se čudim, još babu moju podgovara. Ali pazite vi to sada da je Kenija najveća svetska sila u tom turizmu. Turizam je turizam, šta sad mislim, u tom ljubavnom turizmu. Ali mene to čudi. Pošto mi, jel da, za sebe tvrdimo, aj, mislim, tako se priča da smo mi tu neki najveći ljubavnici, da smo veliki Don Juani. Zašto ne uložimo u tu granu turizma? Zašto ne privlačimo tako turisti ovako od tog Zlatibora i toga nema ništa? Da. To bi mi trebali da razvijamo, razumete? I šta da. Imamo mi snage, imamo ljudi da radi i da sve. Mene samo zanima otkud sad ta Kenija. Otkud baš Kenija? Pa ja ću ti objasniti. Nije... Kenija zato što Boškić, oni tamo što živu, da? Oni imaju baš, kako da ti kažem, količinski dosta velik, kao zimska... Dobro je, Đoko! A šta je ti isto? Još, da, mi smo ovi, oni. Znaš ti ja reći? Još nije Srbi na tom nivou da kažem da za obrok da i... A i ti bi mogao nešto, znaš, malo se naučiti. I tebi bi dobro došla toplina afričkog sunca i Kenije, a ne Kanade, što misliš. Jer možda bi mogao taj, da kažem, mračnu dolje svjetlost paučine. Ovo su starije rospoci, dajte, molim vas. Pa nije ni ona iz Cavtata bila jutarnja rosa, moš pita tetka. E, ajde malo gledajte svoja posla. Pa sam ja pokrenuo temu, pa što meni ispočinu? Pa nema veze, ali postoje neke granice i ovdje... Pa dobro, ajde, šta se odmah... Pokazujem Boškiću komade remek dela jednog umetnika Lazara Malinačkog. Nisam znao da je Lazo slikar bio. I to kakav. I to kakav. Njegov čuveni akvarel. Jer njega su ranije izvali Lazar akvarel. Što? Pa zato što je kao mali imao slabu petlju. Malo, malo on popustio razred. Pa kao uvijek je vlažno. Njegov akvarel čuveni. Umiljato jagnje, dve, tri majke sisa. I dan danas... U kući ono i u Loku stoji, koja je trebala da bude opština u Loku, gdje su živjeli oni ljudi što su dolazili Mozda grada iz Mostogradnje. I to kakav, Dragane. Kralj Male Kičice su ga zvali također. Pa pogledajte samo detalje. Pogledajte s koliko je pažnje ovo urađeno. Jel ti znaš, Boškić, sa čim je ovo urađeno? Malom kičicom, čuvenom dvojkom. Jer Lazaru, koji je imao male prste, imao je normalne ruke, ali dosta manje prste, njemu je samo dvojčica mala odgovarala. Kad on mene ubode sa njom u kičmu, ja kad sednem i ne gledam šta on radi, on kad mu ubode, ja vrisnem. To se čitava zgrada orila ranije kad smo bili u baraka. Boga mi ja njega. I nama kad smo radili onaj kruz Kristorše u Beču, kad smo radili tamo, ne da, s velikom. Vi ste radili u kruz Kristorše muzeju u Beču. Onako što posle srednje škole, odmah, tetak nam našao posao. Ne daju Austrijanci, čovječe dragi, ni s velikom četkom, a kamoli valjkom ti da to okrećiš. Zamislite njih. Kako su to ljudi? A sve male, samo vidiš, Boškić, šta fascinira mog kolegu. Njega ne fascinira šta je u muzeju. Ne, njega fascinira prosječna brzina na sat vremena krećenja 20 bosanaca, ne valjkom, nego malom četkom. To njega fascinira. Baš smo Bobeli, Deki i ja bili sada, pre godinu dana, ja mislim, smo bili na vašem, ajde da kažem, starom radnom mjestu. Kako oni zbirku, čeka, Đorđe, imaju holandskih slikara? Holandskih majstora, Rubensa, Van Eycka, Rembrandta. Naskens, Cruyff. Huntelar. Ej, Dragane, aj nemoj se što. Aj, molim te, ako ne znaš nešto, nemoj se zezati s tim. Najlakše se zezati, pravio ti o sebe budalu. Aj, kad već je jebiga krenula ta tema, mislim, svoji smo, jel? Mogu. Radio sam ja gore, razumiješ, ti mene. Ono, kad me tetak vodio gore na Bauštelu, i tu se pojavila, ne znam ni otkuda, jedna lilika.
Uz godina, onako starija, malo švabica, razumiješ ti mene? Živila ona odmah ovdje u Friedrich Muller strase, a mi smo bili, da ti kažem, vamo u Trajde Gase, a samo što je, jer tu je naša bauštala, a njoj je zgrada bila iza, razumiješ ti mene? I ona ti, čovječe, malo, eto ti nije sa poklončićem nekim, je li onaj sprej za mirisanje, je li ona krema za kad ti je crveno, je li ti je neki kolač s kremom, razumiješ ti mene? Mobila, razumiješ, zgodna ona u ovu našu barakicu moju gdje sam ja, razumiješ, tako malo. I sad ja nisam ja znao, razumiješ ti mene, ona žena, da kažem udata, ima li muž ili nema, nisam ja tač preko nemački, dobro, samo... Ma šta to tebe briga, pa ti njenu igru igraš. I razumiješ ti mene, i bilo jedno popodne, ja prilegao, razumiješ, malo da se odmori, teško se tamo radilo. I kad odjednom kucku prekide meni san, kucanje na vrata. Ja otvorim vrat one barakice, kada eto ti lilike jebote, pa. Sunce drži, ono je šaum roljnice, 3-4 komada u jednoj ruci, druga ruka onako puštena, torbica preko, minicu obukla, čarape one, razumiješ što idu, kako preko, nisu one s gaćama, nego prekinu se na butnicama. Razumiješ, ja kad sam vidio, meni došla ona moja muška snaga, mladosti, i ja nju za ruku, na onaj moj ležaj, sklonim ja onu HTZ bundu, sklonim ja čebuce onako nogom ispod, razumiješ, da ne vidi se ono cement blato. I tu ja krenem, razumiješ ti mene, uzmem ona jednu šaum roljnicu i onako uzmem dosta ono krema i njoj preko usnica. Kad je ona to... Dobro je, kaže... dobro je, razumeli smo. Pustite čovjek. Razume, evo ga, idealan za Keniju, možete i obojica, debilko i krajišnik. Pa tamo da se zaposlite. Pa šta ti me, pa ja sad pričam da kažem... Intimno ti me odmah, pa znaš što ja i u Afriku da odem tu, ja bi dobio najvjerovatnije još jedan kredit i ebolu. Nisam ja te sreće da ti dobiješ ebolu, jer tvoji bi geni kameni ubili ebolu, da kažem. Pričaj ti svoju priču. Pauza! Dođite sutra, a briše se. Svaka čast, da. Pa bili mladi. E, ne bi te ja više zadržavao, znaš imam dosta predmeta da radim, pa ti... Odmori se malo, lezi u 4 godinice, primiri se. Da. Ej, ne mogu, evo ti Boškić, njemu to ispričaj. Ne, ajde. Ajde, šta ja da pričam sad si? Ovo uzme na svoj lokal, javi se, ajde, šta? Pričaj malo čovjekom i ovako ništa da. Ajde, jest tako. Halo, Čikarade. Dobre, Čikarade, slušajte, ajde, saberite. Znači, svako mora pobogu da odgovara za ono što je počinio. Pa šta? Pa dobro, pa kako mi možemo sad vama da pomognemo? Kako? Šta je to moj brat nije odgovarao? A šta je to moj brat uradio? To nije njegova firma. Znači, i nema veze s tatom. E, evo vam, Dragan, pa s njim vidite. Dragane. Sa mene hoće, jel? Hoće vas. Na ne zezak. Alo, Rade, Radice moj. Pa, da. Ma slušaj ti men. Ma daj da mi te pošaljemo paket. Pa je, pa znam ja kako je u zatvor ljudima. Pa šta, cigare uvijek trebaju, jebiga, to je... I sapun, to ti uvijek u zatvor. Samo nek pazi kad se tužira da mu ne isklizne iz ruke. I veli Đoko, i sapun Rade. To sam ja rekao, kako da sam ja rekao? Samo pazi kad se kupaš, jer kad su muškarci goli sami, ako ispadne... Pa... Šta? Opet hoće Đoko. Evo ti, pusti me u materi. Preuzmi ti na tvoj lokal. Na moj lokal. Halo, ajde šta je više dosada si kao kratko ćebe. Nije ti trebali dati ni taj jedan poziv. A? Šta? Nemoj preterivati predmet, ne možemo da ti rešimo tvoj slučaj, da kažem, u stajanju, zato što si u kaznenom, imaš poena i ne može da se reši 4 godine. Šta će? Strpi se, šta će ti? Šta će ti, čoveče? Lezi, odmaraj se, šta si ti nerviraš? Pa ko ćeš paket... To možemo da ti pošaljemo. Mada, ja mislim, kad se mi krajišnici uvatili aviona, bil bi broj jedan. Da, ali kamion da. Đoko, vraćam se u moju staru, da kažem, profesiju. Razumiješ ti me? Vraću se, ma makar crko ima da budem ponovo, da kažem, prevoznik. Evo, zvao me sad, da kažem, Smiljkin, brat od tetke, on dođe. Ma nas dvojca smo dobri, bil nerazvojni ko mladi, razumiješ, on imao fiću, onu sa onim. Nas dvojca, ma znaš kako smo biti. I sad on čovjek, njemu treba pomoć, razumiješ? Ne bi ja, nego on zove, razumiješ, jer ga ovi njegovi šofer, kaže, potkrade i mene. Ne vjeruje, jer kaže, te mi uzmu na gorivu, te namještaju te neke tapografe.
razumiješ ti sve to onda, i veli nazvom, evo malo prije nego što ste vi ušli, moli me, kumi me, dođ Dragane, rad za mene, dođ Dragane, legendo drumova, razumiješ ti, molim na koljenima čovjek, razumiješ, kaže, pusti te papire i posao, radi čovjek. Daću te otkaz. Gdje, ovdje da dam otkaz. Baš ti lud mali, da dam otkaz u državnoj firmi, pa ne radi se to tako. Uzmeš malo bolovanje, uzmeš malo neplaćeno, malo godišnji spojiš, razumiješ ti mene? A i ako ti da kažem direktni nadređen da malo progleda kroz prste, pa jel tako? A uostalom, pa i ovo je meni prilika da vidim to malo rodbine što imam po svijetu, razumiješ? Kad krenem za Njemačku, po Kingu mi je gore Mile, pravi one gume, razumiješ ti meni? Pa onda imam vamo u Bazelu, Mile drži veliku diskoteku, ja bi tamo mogu otići spavati kod njega bez problema. Brate mi spomenuo na nekom portalu i sad stalno ne. I da ne možete verujete kakve komentare sad čitam, razumete? I koliko botova ovdje ima? Koliko botova? E, u Srbiji koja je u stvari polupismena informatički, ali to smo stigli. Stani, čega ima? Nisam razumio. Šta robotova? Gdje su roboti? Šta oni se pokreću? Pa šta rade na... Znate da na internetu imate pravo da ostavljate komentar ispod blogova, članaka, tekstova i svega? Ne. Imate pravo. E sad, šta je bot? Bot je, znači, softver ili čovjek kog je neko platio, razumete? I sad kad izađe neka vest, razumete, stavi se gore, onda oni ispod komentarišu da li to softver sam piše ili to piše čovjek koji je plaćen. I onda on, na primjer, ili su plaćeni da hvale kao jao, to je najbolje, lalala, ili pljuju, fuj. I razumete, i na kraju dobijete utisak, vi kad pregledate neku vest, da je to u stvari mišljenje naroda. Čekaj, a u stvari je to sve plaćeno. Čekaj, izvin. Znači, ti hoš da kažeš. Šta? Znači, taj Intramek, i onda ti uzmeš, metneš, na primjer, metneš... Nešto. Znači neki članak, ajde recimo, novinski članak, i mi postavimo na internetu, razume, evo, novinski članak, predsjednik sindikata Torbica Jove Dragan pokreće štrajk radnika, na primjer, tuf. I sad, na primjer, krenu ispod komentari. Sad neko kaže, nikad u istoriji sindikalne borbe nismo imali takvog vođu, bravo za Torbicu Dragana. Drugi kaže, on je kralj sindikalnog rata, neće nikad ustukniti, uvek je bio za mladog čoveka. Onda se pojave drugi ako su ti botovi drugačije plaćeni. Pa kažu, kako ga nije sramota, izdao je 1000 puta, pa drugi isto koji može biti ili softver i to. Kaže, pa zar je to onaj isti Torbica koji je se sa Lapurom tetkom podmitio na krajiškoj pesmi? Ko ti je rekao to? Pa to je rekao Smiljkin brat Stevo, jel? Za šta? Za krajiškog pjevača. Ha? Kad ti s njim pričao uopšte? Jel? Pa šta je on, šta je mogao? Jebote sunce, mali mu se stisao onaj njegov. Pa šta ga dovodiš 4 godine? Još kad je vidio mog Milana i Miloša. Kad su oni zagrmili, rodio se, pustio na vodi, nema brata dok majka ne rodi. Mali se stegnuo i svezao se skroz. Razumiješ ti, meni pustilo djeta suzu. Pa to grmi, nije to za djeta. I sad je on viče da je tetak namjestio. Dobro li vremena? Ti se sećaš u Igun! Radičke sportske igre! Omili Bože! A Marjanović sveća do večera! Otvara Marjanović! Ej, otvara Marjanović! Ej, ljudi, slušajte! Ej, otvara Marjanović sveća do večera! I sad kao zdravicu, Marjanović je zdravicu. Kad naruči on, znaš, ovaj dono, znaš, i stavi ovako litru i malu čašu. Kaže Marjanović, drugarici, drugovi, želim vam puno uspeha. I litru, otvori litru, ja reko sipaće, ne. Tup, naguzi, tup. Čitavu litru najskap, našte srce, to je ljud. Da, konobari stali, gledaju, ne mogu da veruju. Kaže on, ma, šta je Srbijanac, nije ti nešto šljiva ove godine? Nije ti nešto šljiva? Ali Boga, mi smo se dobro pobili poslije toga. Sjećaš li ti, a, mili, Bože, ali je bilo dobro. Pa kada bi Šekala došao. A, sjećam se, mislim... Koliko sam mogao da vidim kroz ledenu škrinju, ja sam odmah pobegao i samo... A mi Šekrna ušao,
Mršima! Razlaz kad je viknuo. A samo koliko je bio pjan, nije ga prepoznao. Kaže on njemu, ne možeš ti druže s nama. Je tako. A on mi je slima! A Višek nam uzao one brčiće, ko Hanza Plast. Pa ga poklopio ljevcom šamarčinu kad mu je spucao. Od njega je 5 dana vatrogasnika vadili iz onog limenog šanka. Pa te, kad se Višek Runa penzionisao, opet brkovi počeli da mu rastu. Nema ti do tog... Ankica, sjećaš se male Anke? Štemačka bila, a? Ajoj, kad ti dođe Mak, Plata... Ona u rolšulama, u rolšulama. Ajoj, pa vidiš... Ona ovako rolšulama. Vidiš Platu, vidiš Ankicu, tebe nekako da, obuzme sreća. Izvijete samo jedan sekund. I ona je da ti kaže, sjeća se kuvara Brke, ono jednu ruku što je imao. Kako se zove? Dali Pagića! Ona je njemu uzela u kuhinju i... Ušla je kod njega u kuhinju, ona, razumeš, i kaže pa, mu ona... Pa hitno je, kaže mi... Portir Miloš, hitno je, neki 1000 dinara što mu dugujete. Pa ako biste mogli da mu odnesete, isključili seku mu struju, treba sad ide u poštu to da plati, pa ako nije problem. To mi je rekao da kažem. A ti. Ne. Nema što, Đoko, nema što, u svojoj firmi se čovjek ne može... Pa nije samo... Bak suze! Nema što. Bak suze! Bak suze, onaj najgore vrste. Ajde, kaži, šta imaš za mene? Koju crnu vest si mi spremio danas? U seri mi njemu dan. Ajde, udri! U seri mi njemu dan. U seri mi dan. Dobar dan. Dobar dan, kolege Čika Đorđe. Dragane, dobar dan. Oprostite, kolega, ali par porfe. Nemojte nas prekidati pri vršenju našeg akademskog usavršavanja. Hvala. Hvala. Ne mogu više, Đoku, ubme u mozak, Niče, nikakav Niče jebo. Vi koliko je on napisao slova, čoveče dragi, koliko toga ima. Evo ti im reci, ja ne mogu više, ti im reci. Šta da mi kaže? Šta da ti kaže? Šta da ti kaže, jeli? Još se praviš blesav sad, naivan si, mladić, jel? Neka. Šta, o čemu pričate? Ha? Pa šta? O čemu pričate? Da, o čemu pričate? O čemu pričate? Sad sam ušao, šta je sad problem? O čemu pričate? Aha. Pričamo o jednom... mladiću. Pa nije više ni mladić, ali ipak debilku, koji je napokon bečerlirski i masterno položio taj jedan ispit o 35 strana. Pričam o čoveku koji je, pored njemu, najbližih. Najbližih. Hajde, to je možda moje poimanje filosofsko, jer ja jesam filosof bio. Uzeo, pa odveo neku Magdu za ruku. I još je potpuno leve ljude koji dolaze i izlaze iz ovih prostorija na čast i na piće. Ali čekaj, Đorđe, ne, ne, a... Čekaj, Đorđe, ne razumete... Nemoj, e, molim te, ej, Boškić, molim te. Molim ali, te, pa nemoj, ne, ne. Nemoj, ali, nije mislim... akademski. Pa nije akademski da me prekidaš. Valjda si pa. Ti masters, ti bi to trebao da znaš. Ljude najbliže njemu, ni da ih obavesti, jer pa nije ne. Zbog ča... Ali bar da kaže. Ti znaš da nas nije to čašćenje, tako. Da nas to, da kažemo, u primarnoj emisiji ne interesuje. Ne interesuje. Razumiješ, nije nama do časti, nismo mi ničega željni. Ničeg, nije ja da nama nisam niste, željen. Ali mi, je, da kažem, dvojica kolega, koji nisu samo puko posmatrali, tako da je. Kažem, nego ste pokrivali. Tako je. Ti nisi radio, dečko moj, a mi da. Smo te pokrivali. Znači, nas dvojica smo radili za trojicu. Znači, duplo više smo mi radili da bi ti ispit položio. Pa, pusti, ali... pa šta ti njemu objašnjavaš? Pa šta ti njemu stoliko godina objašnjavaš? Pa u ostalom, tu školu bi tvoja Milica sad završila s ovolkom. A što vređate sad? Ali ne bi, Đoko. Pa naravno da ne bi, ali to ozbiljno. Nemamo para. Razumiješ ti mene? Nisu to škole, kao što je kod moje Milice, da ti kažem, mene, oni jadnici štrajkuju tamo u školi, nemaju osnovnih uslova, plate nikak... Ne može. Ne može. A, ajde, molim te, nije to ta ja škola. Ja kad sam išao u školu, sada ti evo Bože. Profesor je bio Bog otac. Tako je. Šta je Bog otac? Valtasar Hrunjak. Valtasar Hrunjak. Ti da vidiš sliku, ti bi se sad uplašio. Kažu da su sekli slike njegove na tegle, stavljali da deca ne uzimaju džema.
Valtasar Hrunjak bio profesor latinskog u Titelskoj gimnaziji, kao poluteška kategorija. Ovolike je imao lopate. Evo, ovolike lopate. Aj njemu reci za štrajk. On kad uđe u razred, nogom otvori vrata Žužanu prvodnevnikom u glavu, zato što je na Ž. A Savu Debelog digne, kaže, sad Savo trči oko razreda, 19 krugova, kaže, ne možeš tako, i ovaj trči 19 krugova, i još da vežba. Pa fizičko ili latinski? Latinski, ali on je pazio na sve svoje učenike. Sava Debeli da vežba i da peva još, noć je tvavka, noć je hovka, je to pravni čas, pro tebe pa ne hurnjak, to da govori. A, moj sin. Pa nije... Aj njemu štrajk spomenu. Ma zube bi ti izbio. Ali, a vi sad šta radite? To je pravo, mi se svakaj. Ma stan, pa nisu oni ni... Nije bilo potrebe njima da se... To se volila država. Volila. To se i poštovo se profesor. Pa naš, da ti kažem, učitelj, učiteljica, mislim, profesor, profesorka, istorije, i, ali... Stana Kočić muškarac. Pa ona je više objedinavala predmeta, razumiješ, sama predavala, jer mi, škola je bila ta dolje u Duljinci, a mi smo dolazili sa Glavica, ta više kuća, kako da kažem, pa se dole skupljala u školu. E, ona je narodni heroj bila, čovječe, dragi, u ratu ostala bez jedne ruke, jer je bacala ćebe na tenk i rakiju ono što je zapaljena. Pa ti nisi njoj smio ništa, ni re, ali nisi ti ni tražio njoj da kažeš nešto koliko ona... Pa ona je sama, čovječe, iskočila ispred komandanta grupa armija, e, Lera, Aleksandra, razumije. Poslije se imao Dubajić njega uhvatio u onoj kabini. Da. Ali ne, ne stana čovjek, pa ona kako kad te onom ručerdom uhvati, razumiješ ti mene. Piše jednom kredom i istom te tom rukom, malu lunju i linu. A ona bila slatko dijete, kuruz uvijek donosila svima da časti. Jednom je nju stana, od Milošte počpala onu kikcu ruće, ostala. Razumiju, zato curce kod nas dan, danas samo repić nose, zbog Stane Kočić muškarca. Čekaj, ste s vama, ali... ste vidi normalno. Izvolite. Dobar dan želim. Dobar dan, sedite. A, odmah ću sesti. Opustite se. Šta? Opustite se, slobodno. Baš sam opušten. Ja se izvinjam zbog ovoga, ali od Zrenjanina praktikujemo obezbeđenje, znate, na ulazu. Ja. Kako sam se pojavio, tamo 40 njih je nekako nestalo iz firme. Da. Jeste se opustili, možemo da krenemo? Da. Što, mladi kažu, baš sam koh. Moj? Kolos. Kolija. Kolimanči. Kolaš. Kul. Kul sam. Opuštaj se ko na moru. Kako vaša mama? Molim? To se kod nas pita. Ja razumeo sam da ste vi iz ovih krajeva, čujem iz Kikinde. Poreko, vi to znate. Od koga ste to čuli? Preko Čaše. Čaše, Miodrag Čaša. Iz Hercegovine gore, što radi u kadrovskom Miodrag Čaše. Dobro. Što bi moj deda Ignjat rekao, mi smo Vojvođani mnogo superniori u odnosu one sa planine. Jer zašto? Mi iz Udoline mi dalje vidimo i zvezdu, a on sa planine ne može, jer ga zaklanja drugi vrh Monteverest. I on kad pogleda, ne može da vidi, jer ovaj, jel tako? Mislim, baš smo superniorni. Moji su došli u Kikindu 45. Divni ste. Divni ljudi, kako ste nas samo obogatili. Čitav u našu ravnicu, baš ste obogatili. Čim ste došli? Pa ja to i kažem. Ajde mi. Mi smo tu još kad je more bilo, mi smo Čarnojevića dočekali. Ali vi i ovo ostalo, mislim, svako je od nekud došao, jel? Pa nije to sramota. Sramota? Divni ste. Dobro, možemo sa pitanjima, možemo. Zanima me vaša porodica. Odrastao sam u skladnoj porodici, veoma skladnoj. Moja baba i ja, mi smo jedna porodica, velika da kažem. Ja sam radio špagu po 45 minuta, ona mi donosila sutlijaš 45 minuta. I onda, ovaj, posle toga, ja sam, da kažem, izrastao u pravog atletu. Imao sam kosu dovdi kao Sandokan. Tu, pored nas, je živeo jedan čovjek. On inače iz Majdanpeka. Nije lepo da se kaže za komšiju, ali on je alkoholičar, težak. Ja to vama kažem ovako, vi to nećete nikom reći. Hipokritova zapletva i to. Plus, još jedna žena, starija žena, ali naučita. Iz prave plemičke porodice. Ona, znate, kad obuče halanke biciklističke lila boje, ona još može s jedno 200-300 metara da prevari. Ko da ima 50-60 godina? A... Ako hoćete, ja ću to da vam. A vaša majka?
Dobro, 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 dobro. Dobro, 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 dobro. Kako vidim u vašem dosijeu, vi ste bili finansijski direktor upravo ovog preduzeća, jel? Financijski direktor. Dok nisu došli ovi jedni... Oni meni došli da kažu da ja ne znam da radim. Oni meni došli. A semafor videli prvi put u Novi Sad kad su došli. Izuli se na asfalt kad su stali. Razumete šta ću da kažem? Čekajte, koji oni? Oni, ti ljudi. Ti... Ovi ljudi, drugi ljudi koji su i direktora postavili. Na moje mesto dovedu čoveka koji je 15 dana prao ruke od tovat masti jer je bio zaposlen u servisu, nije mogao stranku da rukuje da ne sklizne. Koji čovek je to? Jedan čovek, neću da ga imenujem. Ne, ne, slobodno možete kazati. Dobro, Savljev, eto taj čovek, ako hoćeš da znaš taj što je tebe doveo, da moju glavu uzmeš, šta si, ti se praviš to šaneki? Ne, molim vas da se smirite, smirite se gospodine, molim vas. Ja tog čoveka lično ne poznajem. Ja sam ovde pozvan da uradim obavezan pregled radnika i procenu potencijala. I to je sve. Imam utisak, ste malo paranoični, je li tako? Nisam. Nisam ja paraboličan, sine moj. Ja sam star i umoran kod ren. Da, da, sine moj, star i umoran kod ren. Ja sam ovo preduzeće izgradio sa svojih 10 prsta od baraka gdje su bile jabuke i Marjanović sa mnom, koji je isto dođuš bio, ali sam ga cenio kao dobro. Boga. Dobro, dobro. Sad ću vam pokazati nešto, vi ćete mi reći šta vidite. Zanima me vaš prvi utisak, prva asocijacija. Dakle, ono prvo što vi, što budete pomislili, to ćete mi reći. Može? Ajte da vidim šta ste. Ha! Krupnjača! Šišmiš. Krupni šišmiš, veliki orješ. Baš krupni šišmiš koji sisa voće u Africi. I krv ako je čovek, ako je vampirskog tipa. Dobro. To je sve. Hvala vam. Slobodni ste. Vratite se sa kolegama za 15 minuta. Najlepše vam zahvaljujem na svemu. Dobro.